Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Jelena Žarić-Kovačević prilikom posete opštini Bela Palanka razgovarala je sa predsjednikom ove opštine Goranom Miljkovićem o aktuelnim temama i saradnji opštine i ministarstva. Zajednički zadatak lokalnog rukovodstva i državnog vrha je stvaranje optimalnih uslova da mladi ostanu da žive i rade u svojim sredinama posle školovanja. Ja sam rešila da krenem iz Pirotskog okruga, odnosno iz Bele Palanke kao jedinice lokalne samouprave, da ovde imam prvu posetu jer mi je zanimljiva bila informacija, ne znam da li znate, da Bela Palanka ima najviše doktora nauka po glavi stanovnika u Evropi. To je nešto što bi trebalo da se neguje i u svakom slučaju to je nešto što nama stvara obavezu i odgovornost da što više projekata dovedemo u Belu Palanku. Razgovarali smo o tome da smo imali apsolutno veliku i dobru podršku do sada ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Nadam se da ćemo i u mandatu nove ministarke imati takvu podršku. Ministarka je obišla i jedinstveno upravno mesto za čije funkcionisanje ministarstvo pre nekoliko godina obezbedilo 5,2 miliona dinara, a opštinskoj upravi donirala je 20 laptop računara sa pratećom opremom kao podršku radu i razvoju elektronske uprave. Onda smo došli do ovog velikog projekta koji podrazumeva video nadzor u Beloj Palanci koji je vredan 36,5 miliona dinara i za koji se nadam da će proraditi, odnosno funkcionisati kako treba do kraja ove godine. Tako da su radovi neki na nekim projektima u toku, ali smatramo da Bela Palanka može da bude i dobar primer za lokalne samouprave u 21. veku kao jedna od prvih opština koja je uvela jedinstveno upravno mesto i opština koja se priključila e-pisarnici, što podrazumeva digitalizaciju i unapređenje javne uprave. Mislim da ipak mala mesta nekako ljudi drugačije komuniciraju, ali imate jedne tako dobre uslove sa dobrom opremom koju smo također dobili od ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, onda ide bolja usluga svim našim građanima. Bilo je razgovor o nekim novim projektima, predstavili smo šta su to projekti koji su nam bitni u narednom periodu i rekonstrukcija mostova, postrojenja za preradu otpornih voda, šta može samo nadležno ministarstvo da nam pomogne kod realizacije i manjih i većih infrastrukturnih projekata i šta može ministarstvo da nam pomogne u daljoj digitalizaciji, odnosno poboljšanju e-uprave. Evo, uveli smo e-pisarnicu od pre nekoliko meseci, a sve s ciljem da pružimo što bolje uslove za naše građane. Zahvaljujući projektu, lokalna samouprava za 21. vek oko 13.000 švajcarskih franaka, 1,5 miliona dinara, izdvojeno je za unapređenje poslovanja opštinske uprave Bela Palanka, istakla je Žarić-Kovačević. Ministarstvo je ulagalo i u funkcionisanje edukativnog centra za pomoć privredi, kao i održavanje tradicionalne manifestacije Dani Banice.